Prva volonterska akcija NLB banke sa društveno odgovornim radom organizovana je u Jagodini u saradnji sa dečijim vrtićem Pionir i usmerena je na poboljšanje uslova u kojima naši najmlađi borave. Direktor jagodinske filijale NLB banke Darko Marković ističe da ovo nije prvi put da banka pomaže vrtić Pionir i dodaje da je NLB banka banka sa velikim srcem. Ideja je da je naša banka organizovala grupu volontera gde su naše kolege koje su želele mogle da se prijave i da našim malim doprinosom možda za vrtić učinimo, da kažem, jednu veliku stvar. Ono što bih naglasio da je NLB banka pre svega društveno odgovorna kompanija, to smo dokazali nekoliko puta do sada. Prvo što mi nismo prvi put u objektu vrtića Pionir. Pre par meseci smo zapravo imali jednu donaciju u vidu opreme. Kupili smo 10 usisivača i na taj način pomogli da higijena u vrtiću bude još kvalitetnija i još bolja. Danas radimo farbanje ograde vrtića Pionir. To je naša zamisao gde su se ljudi iz vrtića i direktor vrtića potpuno složili sa tim, tako da danas smo ovde, sve moje kolege iz NLB banke koje su se prijavile za ovu akciju, danas su ovde i, kažem, pokušat ćemo da damo svoj maksimum kako bi vrtić izgledao još lepše. Kolege moje su došle iz NLB banke, iz, da kažem, čitave Srbije, čitave naše zemlje, dolaze iz Vojvodine, iz Beograda, iz Kraljeva, naše kolege iz Jagodine su ovde, tako da je zaista akcija sa stanovišta mojih kolega NLB banke zaista podržana. Vrlo važno što bih na kraju možda istakao je to da NLB banka ipak nije samo finansijska institucija, već banka sa velikim srcem, banka koja podržava pre svega svakog pojedinca, a u ovoj akciji hoćemo da podržimo pre svega decu i naše najmlađe, jer što bi naši stari rekli, na mlađima svet ostaje. O akciji NLB banke govorila je Nela Jocović, regionalni direktor NLB banke. Posebno mi je drago zato što brinemo o našoj deci ovde u Jagodini. Naš kolega koji je direktor filijale u Jagodini, Darko Marković, je organizovao ovu akciju. Inače, to je prva akcija u nizu našeg volonterskog rada na nivou banke i mogu vam reći da sam jako ponosna zato što je to naš region i zato što smo se okupili ovde prevashodno da imamo jedan human i lep gest, a i da se družimo. NLB banka će organizovanje volonterskih akcija nastaviti i u budućnosti. Mi smo ove godine osnovali NLB klub volontera sa idejom da se uključimo u neke akcije u lokalnim zajednicama u kojima smo prisutni. Ovo jeste prva akcija koju radimo u ovom sastavu. Bilo je ranije nekih sporadičnih, ali želimo da to prosto ima neki kontinuitet. I dakle, ovo jeste prva akcija, ali sigurno nije poslednja. I ideja nam je da budemo zastupljeni u svim gradovima u kojima imamo ekspoziture. Direktor dečijeg vrtića Pionir Violeta Nikolić istakla je značaj akcije NLB banke. Mi jako dobru saradnju imamo ne samo sa NLB bankom, već i sa drugim ustanovama i institucijama i naravno lokalnom samoupravom. Dugogodišnja saradnja sa NLB bankom se nastavlja. Ovo je samo još jedna u nizu. Akcija se zove Očistimo Srbiju i mi smo ovde da podržimo ovu akciju. Naši radnici vrtića učestvuju u ovoj akciji, da nekako udružimo snage i da na taj način pokažemo svima ostalima i budemo primer kako treba raditi. U okviru svog opredeljenja da bude društveno odgovorna finansijska institucija, NLB banka je ovim gestom pokazala da nastoji da ulaže u najvažnije potencijale društva, a to su svakako naši najmlađi sugrađani.